Dobar dan, gledate Tri tački danas. Posle 20 izuzetno uspešnih godina u privredi, kako često kažemo u mašini, sa svim znanjem koje je stekla i velikim iskustvom u međuljudskim odnosima, moja današnja gošća je krenula novim putem. Sa grupom saradnika bliskih vrednosti i uverenja, ali različitih struka i godišta, osnovala je Motiv tim. Oni rade nešto što je potrebno većini nas, uče nas kako da budemo autentični, lideri, dobri u svom poslu, inspirisani i motivisani. Kako da se dignemo kad padnemo, to je jako važno. Danas pričamo priču o tome sa Stelom Karl Ćosić, koja je osnivač Motiv tima i mnogo toga još. Stela, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Imali smo dilemu kako da vas potpišemo ispod imena, jer mnogo toga zapravo radite, a opet to nije isto niti slično mnogim drugim predavanjima, treninzima koje su sada uzela maha i postala jako popularna, bez želje da ikoga uvredimo, ali ovo je nešto ipak potpuno drugačije na jednom drugom profesionalnom nivou. Pa, negde postoji neki zvanični naziv, jer mi svi pokušamo da se identifikujemo šta smo, ali ja volim da počnem da pričam od onoga ko sam i važnije me je ta neka svrha šta ja u stvari radim, a to je da podržavam ljude da postanu stvarno bolja verzija sebe. Idealno bi bilo možda čak i najbolja. A kada to prevedemo u neki naziv da bi ljudi mogli da prepoznaju sa kojom ciljnom grupom radim, to je onda executive coaching. Executive coaching i trening. Znači rad u korporacijama, rad sa ljudima koji su u firmama. Da se vratim na ono što sam rekla malo pre, mnogo toga ima, mnogo toga kvalitetnog, mnogo toga manje kvalitetnog, ali ono što vas izdvaja je što imate jednu takvu profesionalnu genezu da sa svim ovim, sa ovih 20 godina koje pomenuh malo pre u privredi, radili ste i u agencijama i sve te jako stresne, kompleksne poslove, mnogo sa ljudima, sve je to učinilo da vi imate svoje lično iskustvo koje prenosite. Znači, nije to samo nešto naučeno što se predaje ljudima, već iza svega toga stoji vaša lična priča. Pa jeste, jedna onako solidno dugačka lična priča. Sad kad tako malo se vratim pa pogledam koliko je to godina, 20 godina, jeste ozbiljan period. Ja negde mislim da ljudi prosto u nešto veruju ili ne veruju i kada iza toga stoji kredibilitet, kada iza nečega stoji prava priča, mi smo skloni da lakše prihvatimo. Ja sam svoju edukaciju i svoje treninge i prenošenje znanja bazirala na ličnom iskustvu. Nisam u stanju da pričam ono što lično nisam prošla i probala na sebi. A iskustvo iz privrede je ekstra bogato i donosi mi zaista mogućnost da svoje klijente razumem na pravi način. Da ih razumem, da osjetim u kojoj se situaciji nalaze, ne da im delim savete ili da im dajem rešenja, nego da prosto budem tu za njih kao neko ko prepoznaje u kakvoj su situaciji. Da, evo sad pričamo, gledamo neke slike iz tog vašeg prethodnog dela života. Vi ste jedno vreme bili generalni direktor Soko Štarka. Radili ste, u stvari, ajde da se vratimo na početak. Gde ste počeli prvo da radite? Prvo sam počela da radim u agenciji Sači i Sači. Tada fantastičnom okruženju, najboljim za učenje, kreativno okruženje je bilo svugde oko mene. I tako je startovalo. Onda je na mom putu bila kompanija Delta, odnosno Delta Sport. I da sad ne nabrajamo sve firme koje su bile između, kao recimo neki veći korak je bio Soko Štarka. Da, i to je jedna, kažem, jako zanimljiva poslovna geneza i na neki način i nespecifična za jednu ženu koja pritom ima i dvoje dece koje uspešno podiže. Jako je to teško. I kad vas vide ljudi tako sa osmehom, kažu da ovoj ženi mora da je fantastično sve u životu. Ali to su samo fotografije. Poslovni život jedne žene čini mnogo, mnogo toga. Ali ipak može. Važno je znati da može. Sve može. Ja baš ovako kad gledam fotografije, možda bi bilo dobro da objasnim ovu fotografiju, jer ovo što sada ide je nešto što pokazuje kakvu kreativnost može da se unese u jedno radno mesto koje je ekstra ozbiljno. U vreme dok sam još bila direktor marketinga Soko Štarka, sa marketing timom, ovo su sve moje kolege, napravili smo varijantu da iznenadimo naše kolege iz regiona i da određenu aktivnost propratimo takvim domaćinskim pristupom, da mi kuvamo za njih. A naravno tu su i ove fotografije iz onako ozbiljnog dela sa sastanaka
Da. Kako ste vi rešili da napravite taj rez i da krenete u nešto sasvim drugo? Ljudi se teško odlučuju na radikalne rezove u životu. Pogotovo u ovakvim vremenima kad ništa nije sigurno. Pa ovako, ja moram da kažem da u svakoj toj svojoj karijeri, u svakom poslu je bilo maksimalnog uživanja, ali bilo je i delova koji su bili jako zahtevni. I negde uvek postoji neki mali bol kada se odlučimo na neku promenu, da idemo nešto dalje. Meni je već to okruženje postalo da bude jako zahtevno. Negde sam se zasjetila i pitala sam se da li postoji još nešto gde ja svoju kreativnost i svoj rad i sad sva ova znanja mogu da primenim, a to nešto nisam bila sigurna šta je. I izlaskom iz korporacije, koja je jedan stvarno zahtevan sistem, s jedne strane je zahtevan jer jako puno radite, ali vam jako puno i daje. Kada izađete iz sistema, imate situaciju da niste sasvim sigurni šta je to u što ćete dalje. Ali me je vukla potreba da ljudima dam ono kroz što sam prošla. Znači da sad ljudima koji jesu u korporaciji, ja budem pomoć koju ja nisam imala, da na neki lakši način i možda jednostavniji način prođu kroz to iskustvo i izvuku maksimum iz sebe. Da, ljudi se radeći na razne poslove, na raznim radnim mestima sudaraju sa mnogo problema i svaka priča je drugačija, ali ono što je nekako zajednički imenitelj svima nama jeste stres. To je onako kao jedan džak sa 100 kila koji mi vučemo na leđima svakoga dana, čime god da se bavili. I pretpostavljam da je eliminacija stresa neko polazište da čovek zdravije radi. Šta vi recimo kažete na to? Kako se vi relaksirate? To jest kako odagnati stres da bismo bili produktivniji? Ja imam jedan stav, a to je da nekako počinjemo vremenom da koristimo određene reči kao, da kažem, barijeru ili opravdanje. Recimo, sada nam je stres, dođe kao neki izgovor, svi smo pod stresom. Ali suštinski smo mi pod mnogo više toga. Znači, nije u pitanju samo stres. Nekada smo jako nezadovoljni, umorni, razočarani, iznevereni, nesaslušani, da tako kažem. I sve nam to kreira taj neki stres. Kada bi mogli samo da se odmaknemo par koraka unazad i da sagledamo to što nam se dešava, naš život sa strane, čini mi se da bi i odnos prema stresu bio drugačiji. Odgovor na pitanje je, ja stvarno pokušavam u svakom trenutku da zauzmem i drugu perspektivu i da razmislim da li je to stvarno toliko problematično ili ga ja u ovom trenutku tako vidim. Drugim rečima, pojednostaviti problem. Da. Aha. Pa možda ga razložiti na proste činioce, dati mu i neko drugo svetlo, sagledati ga sa strane. Vrlo često, ajde da kažemo, i porodica kao jedan mali tim ili kompanija kao veliki tim sa mnogo ljudi pati zbog neadekvatne komunikacije i neadekvatnog razumevanja. I nemogućnosti da stvari pogleda sa strane. Mi sami sebi toliko obaveza stavljamo, toliko stvari stavljamo ispod sebe, konstantno trčimo. Evo mi dok smo se spremale za emisiju pričali smo kako nemamo ni jedan slobodan dan. Ali to je negde sve do nas. I kada bi pogledali sa strane, kao da je u pitanju neko drugi i dali mu savet kako da poslaže stvari, videli bi da i takako ima prostora da se napravi taj neki otklon, pauza, plan, pa da se onda ide dalje. Da, evo pomenuli ste sad međuljudske odnose. Jedno je porodica, jedno je posao, međutim međuljudski odnosi su, naročito u velikim korporacijama, jako napeti. Ljudi su mnogo nezadovoljniji činjenica nego što su ranije bili samim tim što nemaju više sigurnost koju su neki prethodni sistemi nudili. Ljudi mnogo više strepe od otkaza, manje su im plate, lošiji im je standard. Samim tim su nervozniji. Kako unaprediti komunikaciju između ljudi koji su prinuđeni na jedan suživot u firmi svakog dana? U stvari, vrlo retko se razmišlja šta se tu u stvari desilo, zašto se ljudi tako osjećaju. A negde u osnovi svega je izgubljeno poverenje. I kada nema poverenja između ljudi, onda i komunikacija ne funkcioniše kako treba. A opet je to jedan zatvoreni krug. Kada komunikacija ne funkcioniše kako treba,
mi nemamo poverenje. Mnogo toga može da se uradi na jednostavan način. Ali kad kažem da je nešto jednostavno, to ne znači da je lako. Imam osjećaj da ljudi sve manje zaista komuniciraju. Svako nešto priča. Mislim, svi pričaju i svi iznose svoje stavove, svoje mišljenja. Ok, neki i ćute. Ali to ne znači da komuniciraju, jer se ne čuju. I ako fizički čuju, ne znači da su se razumeli, saslušali i pokušali da se povežu na neki pravi način. Ja bih recimo još u osnovnu školu uvela veštinu komuniciranja, učila decu ne kako samo da pričaju, nego kako da slušaju. Ali kad kažem slušaju, ne da slušaju naredbe roditelja, nego da slušaju sa razumevanjem i da proveravaju da li su stvarno razumeli, da razumeju dobro sebe, pa da razumeju druge iz njihove perspektive i tek onda mogu da se povežu i da kažem da se osjećaju dobro. Tad će biti i manje stresa i bit će manje nepoverenja, jer ćemo biti u stanju odmah da podelimo ono što nam treba. Čini li vam se, evo sad kad vratite film, eto i 20, i 10, i 15 godina unazad, da se ljudi međusobno u komunikaciji ponašaju drastično drugačije, da su mnogo čak grublji jedni prema drugima, u želji da pojednostave možda komunikaciju i da kažu šta misle, jer se stalno forsira to da treba reći, ljudi su postali preterano bahati i jako grubi i jako povređuju jedni drugi. Postalo je legitimno reći svašta. Što ranije bi bilo stid nekoga da kaže. Jel mislite da je to posledica novog vremena? Ja mislim da toga ima, da. I posledica novog vremena ili onog stava, ok, nisam pročitao celu knjigu, pročitao sam samo ono što je prepričano negde na internetu. Da, važno je reći, ali nije dovoljno reči, možda samo na papiru imaju neko značenje. Ali mi kada govorimo, mnogo je važnije način na koji nešto kažemo. Znači, možda 7% su reči, sve ostalo je naš glas, stav, govor tela, empatija sa kojom se obraćamo osobi. I drugo, propustili su da pročitaju onaj deo da nije poenta samo da iznesu ono što je negativno, nego je važno da iznesu i ono što je pozitivno. I onda ako bismo mi zaista iskreno delili, ali na jedan način da smo se povezali, da moj način nije osuđujući i da ja hoću vama da iznesem nešto i da vam kažem kompliment, može da se desi da se zbunite i da kažete šta je sad ovo, obično mi daju samo kritike. Pa, naravno. Nisam navikla na to. Ili ako hoću da kažem nešto što je, da kažem, prostor za unapređenje, to je opet bez osuđivanja. To je moja observacija. Nije kritika na osobu, nego na neko ponašanje. To je veština koja se uči. Mnogo toga može da se uči i treba slušati ljude koji znaju šta pričaju i za kojih je jedno veliko iskustvo, kao što je to u slučaju moje današnje gošće Stele Karl-Ćosić, jedna uspešna poslovna žena koja sada radi sa poslovnim i budućim poslovnim svetom i prenosi im svoja znanja kako da bolje plivaju u kolektivu za početak, ali i kako da se motivišu, kako da budu stabilni i kako da kroz život i posao idu bolje i lakše. Nastavljamo priču posle reklama, vraćamo se u 3 tačke. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Do nove godine će vam ma 100% odobriti kredit. Addiko Blitz Cash kredit. Odobravamo vam danas do dnevnika. Najlakši način da dođete do keša. Addiko Bank, gde je 2+2 jednako 4. Najteže je napraviti prvi korak, pobediti izazov, osjetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim, okretnijim, sigurnim u sebe i u pobedu. Uspešnim, srećnijim. Da zajedno stignemo do cilja. Za svaki vaš uspešan korak. Obuća Metro. I just want to get this data to the world. Snowden. Od 29. septembra u bioskopima.
Lepota i moda nikada bliže. Bourjois Gracia Shopping Night donosi direktno iz Pariza samo za vas nove beauty trendove i poklanja nezaboravnu noć kupovine i popusta. 8. oktobra od 17 časova do ponoći u Knez Mihajlovoj uživajte u popustima na aktualne kolekcije. Sa Bourjois najlakše do novih beauty i modnih trendova. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Vraćamo se priči o sebi, priči o tome kako da budemo uspešniji, kako da budemo stabilniji, kako da budemo lideri, kako da imamo inspiraciju i da zasnujemo svoje znanje na onome što nam pričaju oni koji znaju što nam pričaju. To zaista jeste važno. Vraćam se ponovo na to zato što mnogo ima praznih priča oko nas. Budimo realni i onda treba jako pažljivo birati koga ćemo uopšte slušati. Dok smo još kod teme kako funkcioniše, na primjer, jedan kolektiv i šta je ono što muči ljude poslovne u ovom vremenu, postoji jedna institucija koja se zove HR, koja se nekada zvala kadrovsko. Dobro. HR, šta je to za one kojima nije baš sasvim jasno? To su ljudi koji bi trebalo da brinu o nama i u dobru i u zlu. Znači, ne samo u zlu, što se nekako najčešće u firmama dešava. Kada treba davati otkaze, kada treba nekog ukoriti, onda se HR pojavljuje. Kada je teško i kada treba okuražiti ljude, retko se HR pojavljuje da kaže ljudi, ajmo malo zbite redove, učinit ćemo nešto da se osjećate bolje. Mnogi se na to žale. Pa jeste. Opet, ako bi gledali funkciju human resource, znači praktično su to ljudi koji se bave ljudima i ako gledamo odeljenja, oni su često podeljeni na deo koji se bavi edukacijom i razvojem i deo koji se bavi kadrovskim pitanjima. Puno kolega imam iz HR-a. Oni ne vole što postoji takav imidž da je njihov zadatak da rade samo loše. I jako bi volili da se bave pre svega razvojnim stvarima, da podržavaju i razvijaju ljude. Ali ne treba da zaboravimo da kompanija vrlo često izgleda ovako i da kompanija ima neki vrh i da je ta služba HR neko ko dobija određene instrukcije. I sad opet idemo oko toga kako ljudi tumače, svako je individua za sebe. Ali negde stvari idu malo odozgo, pa se prelamaju na nekim delovima. Nažalost, službe kao što su HR dobijaju ovih dana vrlo nezahvalan zadatak da se broj zaposlenih smanji, da se troškovi smanje, ali nema i onog drugog dela gde se ljudi pripremaju da tako nešto može da se desi, gde se uvažavaju, gde će da, ako i treba da odu, izađu sa osjećanjem da nisu oni loši i da njima ništa lično ne fali, nego da jednostavno ovog trenutka u ovoj situaciji nisu njihove usluge adekvatne, odnosno njihov doprinos adekvatan onome što kompanija tog trenutka traži. A ne da izađu povređeni, da se razboljevaju, da stvarno budu po tim, sad više to nije samo stres, nego teška anksiozna stanja. Da, znači to može, ima načina i načina za sve. Ima načina, kako ne? Potrebna je i za to edukacija. Znači, pitanje je da li se sve kolege mogu snaći u toj situaciji. Pitanje je kakav se pritisak vrši odozgo. Nekada se traži da se dešavaju stvari preko noći. Ja sam izrazito protiv. Jer kompanije, neki mnogo pametniji i obrazovaniji i ljudi iz teme su o tome pričali da kompanija, ako gledamo kroz zgrade, kroz finansijska sredstva, kroz materijalne stvari, to svako može da nabavi na ovaj ili na onaj način. Kompanije zaista čine ljudi i oni daju taj doprinos. Oni daju taj poseban dodatak. Oni stvaraju, oni kreiraju. I sve kompanije to ističu. Naši ljudi su jako važni. Ali kad dođe do tog trenutka da ljudi zaista budu važni, negde se malo promeni priča. Da, ono što je naša svakodnevica jeste potpuno jedno drugo ustrojstvo. Sve je drugačije nego kada su naši roditelji bili poslovni ljudi. Sad se podrazumeva rad pod pritiskom. U oglasima za posao čak piše da bude spreman na rad pod pritiskom. Iako ne znamo baš tačno šta je to, bolje i da ne znamo. Ali kažite nam sad ono što je suština, šta radite vi u Motiv timu? Kako vi pričate sa ljudima? Šta oni traže od vas? Oni koji dolaze na vaše predavanja, šta njih najčešće muči?
Pa oni vrlo često dolaze kao sa tih oglasa, rad pod pritiskom. I njih muče različite stvari, ali ako smo još uvijek kod privrede, to je upravo taj sistem rada koji im onemogućava da se stvarno iskažu, da stvarno budu sa razumevanjem prihvaćeni, da daju svoj doprinos, potreba da se radi neograničeni broj sati i malo poremećeni međuljudski odnosi, komunikacije i sve ostalo. To je kada tu kategoriju gledamo. I imamo i situaciju da se pojavljaju ljudi koji nisu svesni, još uvek nisu sigurni šta je to što žele stvarno da rade, u kojoj oblasti da se definitivno pokažu i ojačaju. I potrebno im je samopouzdanje, razvoj, definisanje ciljeva, otvaranje očiju, da tako kažem. A samopouzdanje to je ono što je najteže. Jeste. Vidimo sad na vašem ovom predavanju da pokazujete nešto, a to pretpoznajem da je ovo što ste doneli i u studio, pa ćete nam objasniti šta je u stvari points of view. Evo, videli smo sad da... Znači, ovo je jedna radionica koju radimo u okviru Motiv tima, onako da kažem, za ljude koji su zaista zainteresovani da osete onako ukus toga šta je to što donosi Motiv tim. Points of view su alati koji su napravljeni za profesionalce, za profesionalne korisnike. Bilo da su oni u oblasti razvoja, terapeuti, koučevi, treneri ili su upravo u kompanijama HR-ovi, menadžeri, lideri, svi ljudi koji rade na razvoju drugih ljudi. To su alati koji deluju krajnje zanimljivo i kreirani su kao igre, ali u stvari omogućavaju da razmišljamo na drugačiji način. Points of view, koji kaže kao neke tvoje tačke, kada se izgovara zvuči kao points of view, što znači druga ta perspektiva gledišta. I negde nas uči i vodi nas kroz to da nije jedna stvar, nije jedna realnost, nije jedna istina. Poenta je da sagledamo što više novih perspektiva. I kada smo u stanju da sagledamo bilo koju situaciju ili problem iz više perspektiva, mnogo ćemo lakše naći rješenje. Da, a to je... Evo, da vidimo kako izgleda, baš interesantno. Evo, ovako to izgleda kao jedna radionica u kutiji, onako deluje kao jedan zanimljivi dnevnik platneni. I unutra se nalaze kartice, ima ih 65 i one govore, da kažemo, o različitim temama iz našeg života. I predstavljaju jako zanimljivu kombinaciju slika i reči. Reči su te teme. I deluju tako da mi na neki način aktiviramo i levu i desnu stranu mozga. Tako je ranije bilo definisano, imamo kao levu i desnu stranu mozga. Jedno zaduženo za racionalan pristup, za razmišljanje, učenje, planiranje i drugi koji je takozvana emotivna, kreativna naša strana. Kada radimo sa ovim alatima, postoji neograničena varijanta primjena, bilo da je na 1 na 1 ili u velikoj grupi, maloj grupi, sa raznim ciljnim grupama i temama, dolazi do toga da smo u stanju da se kroz ove kartice, fotografije i reči izrazimo bolje nego kada samo pričamo onako verbalno. I dolazi do toga da ako radimo u grupi da se mnogo bolje povežemo. Sve vreme vežbamo adekvatnu komunikaciju, nesvesno, jer smo tu jedni za druge, slušamo, trudimo se da razumemo, a i sami smo u stanju da iznesemo i da možda prvi put bivamo saslušani. Jako interesantno u kompanijskom okruženju, gde imate tim koji radi godinama zajedno i onda kao stari bračni parovi koji već žive kao prijatelji, oni ne pominju nezgodne teme. Naizgled je sve fantastično, sve funkcioniše. I onda sa ovakvom jednom igrom se ljudi otvore i napokon iznesu svoj stav, svoje viđenje, svoje mišljenje, ali na miran način, bez ideje o svađi i raspravi, to po prvi put počinju da rešavaju. Da. I vi ih učite da to rade. Da, ja ih u stvari vodim. Ja volim da kažem da svi mi koji sebe zovemo koučevi, treneri, edukatori, mi uopšte ne učimo ljude. Moj stav je da ih mi ne učimo, mi ih podsjećamo. Mi svi već sve znamo, samo je važno da to počnemo i da primenjujemo. Danas je znanje jako dostupno. Znači, ko ima vremena da pretražuje po internetu, čak ni knjige ne mora da kupi, toliko znanja ima. Naravno, u svakoj knjižari imate fantastične knjige, ljude koji su raspoloženi da podele svoje znanje. Ali problem nije u znanju, problem je u primjeni.
Kada bi bilo znanje u pitanju, svi bi bili fantastični. Da. Problem je u primjeni. Ovo ih vodi do toga da spoznaju sve šta već znaju, da to na neki način osveste i da naprave plan kako će to da primene. Da. Ali ne 1000 stvari odjednom, samo jedno. Da. To je kao ono sa zdravljem, što zaboravimo da budemo zahvalni svakoga dana na svemu što imamo, nego se setimo tek kada nismo dobro. Koliko smo u stvari bili dobro. U suštini treba izvući iz sebe. Da, jako lepo i jako kreativno. I evo, kad pominjem već kreativnost, kako je vaše mišljenje, evo, posmatrajući ljude sa kojima radite, sa kojima se susrećete, koliko dozvoljavaju sebi kreativnosti, a koliko su učaureni? Kako stoje sa motivacijom? Kako stoje sa inspiracijom? Sa onim što mogu lično da daju? Koliko su hrabri? Ja kažem da su svi ljudi kreativni. Definitivno. Mi merimo kreativnost ako neko ume divno da slika ili da peva ili da glumi ili, ne znam, radi neku vrstu umetničkog doprinosa, ali ljudi su kreativni. Mogu kreativno da se izraze kroz najrazličitije stvari. I negde su uspavali tu svoju kreativnost. Kao i intuiciju, kao i potrebu da zaista stanu i da razmisle i vide širu sliku. Moj posao jeste negde da im probudim tu kreativnost. I kad kažemo kreativnost, ja pod tim mislim raznovrstan pristup, uzimanje u obzir mnogo stvari da pristupimo rešavanju onoga što nam je važno. Obogaćivanje načina na koji živimo. Pronalaženje svojih sposobnosti i talenata da izađu na površinu. Jer smo mi mnogo više od onoga što se vidi na prvi pogled. A šta nas koči? Pa kočimo sami sebe. Koče nas različite uverenja, ograničenja. Prihvatamo od sredine da nam kaže kakvi treba da budemo, šta mi treba da radimo, kako da se obučemo, šta da jedemo, šta da mislimo. Ogledamo se u drugim ljudima, pokušavamo jedni druge da imitiramo i potpuno smo zaboravili da treba da budemo autentični i da mi već imamo toliko toga. Samo je trenutak da to sebi priznamo i da izvučemo na površinu. Da, istina je lakše uklopiti se u masu nego izdvojiti se, ali u suštini čovek kad se toga seti ne osjeća se baš dobro. Mislim, samo malo hrabrosti, je li tako? New York Times je sad imao neki fantastičan tekst. Zaboravila sam ime autora, to baš nije lepo, ali napravili su jedan satiričan tekst na temu kako danas uspeti u korporacijama. Kao, mnogo vam je, bottom line, mnogo je bolje da ličite jedni na druge, da ne postavljate mnogo pitanja, da ne pokazujete nikakvu kreativnost i različitost, nego samo pratite exit sign i idite za onima koji tabaju ispred vas. To u bukvalnom smislu neki ljudi tako shvataju, ali ja mislim da je šansa u ovoj drugoj strani, koja je možda izazovnija. Da. Izazovnija je, ali je nama mnogo potrebnija. Pa šta će nam klonovi? Tako je. Nama ne treba eho u kompanijama. I tu nema zadovoljstva rekao nikakvog na kraju krajeva. Rekao je šef. Kad kažu rekao je direktor. Prvo se postavlja pitanje da li je zaista rekao. Ako on već rekao, šta je vaše? Samo da to prenesete ili imate neko pitanje, podpitanje, razumevanje? Tako da... Tako da, postoje alati i postoje načini da se osjećamo bolje, da imamo samopouzdanje od kojeg sve polazi, da se malo otvorimo i, što reče moja gošća danas, Stela Karl Ćosić, koja se time bavi, da u stvari ne moramo ni mnogo čak da učimo, nego da se samo setimo onoga što zapravo već znamo, a možda smo zaboravili ili zatrpali negde u sebi pod pritiskom svakodnevice i svakodnevnog odlaska na stresni posao. Stela, hvala vam puno što ste došli danas. O Motiv timu možete da se obavestite. Imaju divan jedan sajt gde možete pročitati sve ono što oni rade i kako rade, napraviti kontakt ukoliko želite. I naravno neizbežni Facebook. Svi ovi naši mladi pratioci će zamerit će ako ne pomenemo Motiv tim Facebook. Hvala vam na vremenu, Stela, danas i na ovoj divnoj priči i vrlo, vrlo značajnoj. Ovo su bile 3 tačke za danas. Do sutra, doviđenja.